Ok ljudi, evo nas u drugoj epizodi reviewovanja, nastavili smo ovdje, vidite, ovo ovdje, znači to vam isto koji u Overworld, pogledajte prošlu epizodu ako niste, znači shvatit ćete šta je ovo i svi će to u samu nedelju, što je glupo ovo, onda brat skočiš, odeš dole, već karkne odmah. Dobro, nema veze. Varp, znači ne pozdravljam ono dvoje, znači preporučujem da ih nešto im uradi, ja hoću samo da reviewam sve ljudi, nisam došla se PP-em, znam da je to za PP, ali ljudi hoću samo da vam pokažem sve da vidite šta ima sve, ovo vam je Endu, tu možete farmati Endermane, evo dođe to ako ovdje igra, gdje si Endermane, zes. Beži Enderman, šta hoće, šribi tamo dole. Dobro, znam se ljudi, to vam isto kao i onome, imam Varp da ima, da vam još nešto Varp. Ok, ostalo nam je, izađi, izašli. Hoćemo u 20 drop, da. Znači ljudi, u 8, danas svi da dođete na drop. Znači svi da dođete na drop ljudi, čekamo vas, znači drop će biti party, kupite rankove, kupite sve i svašta, znači ljudi kupite, želim vam sreći ljudi, pa mi se vidimo ljudi u sljedećim epizodama, snimat ću kad bude drop, da znate, to je bilo to ljudi, vidimo sljedeći video, a tada